pšenicu imamo zasejano na 60 katastarskih jutara. Posejali smo je negde sredinom oktobra meseca. Lepo je nikla, izbokorila se. Međutim, u proleće je došlo hladno vreme i odlučili smo na nagovor nekih naših prijatelja da probamo multigram. Po sadašnjem izgledu pšenice prezadovoljni smo kako je multigram odradio svoj posao. Pšenice izgledaju zdravo, u odličnoj su kondiciji, negde su na kraju nalivanja zrna i uskoro očekujemo žetvu. Po sadašnjem izgledu pšenice očekujemo dosta visoke rezultate u žetvi. Zašto je primenjeno i šta je napravilo, koji efekat je napravio multigram ovde? Imali smo kao i u aprilu mesecu i martu mesecu dosta hladnjikavo i hladno vreme sa nižim temperaturama i pšenica je bila u slabom porastu i razvoju. Upravo je ovo tečno đubrivo nakon primene omogućilo nešto ubrzaniji i bolji porast pšenice, jer je primenjeno u toj fazi kada se razvijaju klasovi. Tačnije, to je neka jako bitna faza gde se u pšenici određuje već potencijal prinosa. Multigram je đubrivo koje u sebi sadrži aminokiseline i veliku količinu različitih mikroelemenata i omogućava pšenici upravo da u tom periodu bokorenja i razvoja i začetku, znači razvoja tih klasova i klasića, obezbedi sve ono što je neophodno, a što možda trenutno iz zemljišta ne može da usvoji. Već se vidi, znači, na ovom usevu jako velik broj pre svega klasova, a ono što je karakteristično za multigram jeste da su ti klasovi dosta jednaki, tačnije ujednačeni. Nema, znači, neke drastične razlike u klasovima. Uvek će onaj, znači, primarni klas koji je prvi izašao biti najduži, ali stvar je da se uz primjenu ovog tečnog đubriva napravi što manje razlika u visini i dužini ovih drugih, znači sekundarnih klasova. To je drastično, znači, utiče na taj neki potencijal prinosa. Sa Timakom sarađujemo 4 godine, saradnja je odlična. Timakova đubriva smo počeli da koristimo u pasulju, a kasnije smo nastavili i u drugim kulturama da primenjujemo njihova kako čvrsta, tako i folijarna đubriva i prezadovoljni smo sa njima.